Ćao drugari. To je naš pozdrav. Ćao drugari. Ovo je Andrijana, moja drugarica. Kao što vidite koliko je prelepa, ona je mis i ona je danas tu da nam pomogne. E sada, ono što ja znam, a želim da znate i vi, da Andrijana je veliki navijač Crvene zvezde. Tako je, obožavam Zvezdu i mnogo ti hvala na ovom pozivu i prilici da budem deo svega ovoga. Drugari, mi smo danas tu sa jednim posebnim razlogom. Naime, ženski fudbalski klub se fotografiše na terenu, a Andrijana je tu da nam pomogne, pošto volimo sve mi da ispadnemo lepo na fotografiji, a tebi je to i posao. Naravno, ja ću biti tu da malo korigujem neke stvari koje bude potrebno. Ako bude bilo, vidjet ćemo kako će znaći, a hoću ja da se oprobam, tako da ja naučim nešto novo, jesmo spremne? Jesmo, idemo na zadatak. Mi smo krenule ka terenu, žao mi što nisam uspjela da snimim kad je Andrijana rekla, ja ne mogu da verujem da će da siđe na teren, kakav je osjećaj, si uzbuđena. Srce mi je puno, jedva čekam da stanem tamo na onu travicu. Viš, takav je meni bio kad sam počela da radim, kad sam prvi put sišla na teren i kada vidiš sve to uživo, to je zaista je događaj, tako da drago mi da ćeš imati tu priliku. Jedva čekam. I dok mi siđemo skroz dole do terena, možete da vidite da su klupe već spremne. To se sve pripremilo i samo čekamo da dođu naše fudbalerke. Sišli smo na teren. Da, kakvi su utisci? Je li ovo moguće? Čekaj da pipnemo travu. Da, prelepo. Stvarno nije što je naša, ali Marakana je stvarno najlepša. I da zaigram. U tim štiklama teško. Da, morat ćemo polako sad da ja ne kvarim ovu travicu. Ne mogu da verujem. Kakav je osjećaj? Kako ovo izgleda iz ove perspektive, ljudi. Ovo treba doživjeti, definitivno. Prelepo. Planirala da ovaj srednji red stoji, da ove nekako čuče. Andrijana, ja sam oduševljena. One ne samo da igraju dobro fudbal, kao što sam čula, iskreno nisam ih još uvek gledala, nego su prelepe, tako da je ovo sve pun paket. I baš su fotogenične, zaista prelepo i gledaju. Evo tu je naš Mita. Imamo fotograf. Imamo i dobrog fotografa, tako da, to je to. Prelepe su. E, sad nam sunce pravi problem. Andrijana, kako ti izdržavaš? Taktika, da, koja je taktika? Taktika kada je sunce najbolje da zažmure i kada fotograf kaže 3-4 sada one otvore oči i da se trude da se ne mršte jer to izgleda jako ružno na slici. Ali dobro im ide. Da. Hvala ti što si nam pomogla sa tim malim tajnama. Kao vi namestite se kao da gledate u mene, zažmurite dok vam ne kaže. 3, 4, sad. Super, hvala. Da li one da preko ovoga na luku brzo da odradimo i trenerke? Devike, kako je prošlo slikanje? Odlično, jeste zadovoljne, jeste izdržala od sunca. E, sada se slikaju trenerkama, ali samo pogledajte koliko su trenerke lepe. Ovako kad su svi zajedno, prelepo. Prelepo. Prelepo, a evo da vidite kako izgleda iza kamere, tu je cijela naša ekipa. E, kad se jedna slika, druge ometaju. To uvek tako ide. Sa nama je Ivana, kako je prošlo slikanje? Mogu da kažem da je zaista bilo lijepo, da je odlično sve prošlo. Jeste, vam Andrijana pomogla. Jeste, mnogo nam je pomogla. Je li teško da ispane lepo kad ima ovakve oči? Ljudi, pogledajte vi ove oči. Predivno sam. Devojke sam napredivno i preponosni sam na vas. I hoćemo da očekujemo još uspeha i da vas pratimo u svemu. Hvala, može.
Uskoro se završava slikanje. Kaži mi kako je Devi bilo kod nas. Je bilo je neverovatno. Znači ovo je neki totalno neobičan zadatak bio za mene. Da. Ipak sam u svetu sporta bila, tako da stvarno zanimljivo i puno sam otisaka. Prelepo je. Prelepo. Devojke su zaista divne. Malo su možda stidljive. I to će se promeniti. Jeste, ali to će se promeniti, ali na potpunju su bile odlične, što je i najvažnije. Andrijana nam se slika sa devojkama. I slikanje je sada zvanično gotovo. Devojke su želele da se slikaju i sa Andrijanom i da one sad njoj pokažu. Jel tako? Tako i ti je. Si nešto od njih naučila. Naučila sam te fudbalske poze i stvarno mi se sviđa. A ti se dopada? Pa mislim, nije jednostavno, moram da priznam. Da. Ali dobro. Ja sam se provela zaista prelepo. Nadam se da sam puna utisaka i nadam se da ću opet imati priliku da se družim sa njima. I mi se nadamo, tako da drugari, nadamo se da ste i vi uživali i zapratite nas na svim društvenim mrežama. Ćao! Ćao!